Grad Niš odlučio je da nastavi da pomaže male preduzetnike zbog epidemije koronavirusa tako što će osloboditi plaćanje zakupa korisnike javnog poslovnog prostora u svojini grada i one koji koriste javne površine za period od 15. marta do kraja maja. Svi građani koji su u zakupu kod grada, odnosno koji koriste prostor gde je grad vlasnik za period od 15. marta pa do 30. maja bit će oslobođeni plaćanja zakupa. Pored oslobađanja zakupa kada je u pitanju prostor i kada su u pitanju objekti, odluka je proširena i važiće takođe i za zakupe javnih površina, bašti i svega onoga što se koristi u ovom periodu kada je proleće, jesen u pitanju, takođe i za njih će važiti oslobađanje plaćanja naknade u istom periodu od 15. marta do 30. maja. Produžen je i rok za sklapanje ugovora o reprogramu dugova građana prema objedinjenoj naplati do 30. juna. Već smo doneli odluku da to bude do juna produženo, u smislu da građani mogu kandidovati se, sklapati reprograme i ostvarivati sve one povlastice koje smo doneli, ali i ukoliko bude bilo potrebe i taj rok ćemo pomeriti još ukoliko zaista ima zainteresovanih sugrađana koji bi sklopili reprogram, koji jeste nešto što posle, rekao bih, duže vremena ili možda po prvi put je grad doneo u smislu davanja maksimalnih olakšica u prevazilaženju, rekao bih, decenijskih problema koje naše sugrađani imaju u izmirivanju svojih komunalnih usluga. Prvobitni rok za sklapanje ugovora o reprogramu bio je od 1. februara do 15. aprila, ali akcija prekinuta kada je uvedeno vanredno stanje zbog epidemije koronavirusa. Uslovi reprograma nisu promenjeni.